Zdravo svima, ja sam Anđela. A ja sam Nađa. I dobrodošli u novi video, novi kviz. Sad ćemo da proverimo koliko se dobro poznajemo, Nađa i ja. Koja je bila nestašnija u detinjstvu? Ja, ti se više povređivala. Ali ti si bila nemirna. Ali ti si više povređivala, Anđela. To je, ti si bila nestašnija. Dobro, stvari, ja sam baš. Nađa, Nađa. Koja teže podnosi pritisak javnosti? Nađu boli uvo. Ja ignorišem, a Anđela... A ja volim da me vole. Nije, pa sad malo, sad ne uopšte, ranije je to bilo, a sad smo se već navikle, tako da obe dobro podnesimo. Koja je razmaženija? Znala sam. To jest, to je istina. Pa dobro, ponekad. Nisam u smislu razmažena da sad ne mogu nešto podnesem ili to, ali volim tako da se malo... Yes, malo se razmažena. Koja je imala više momaka? Pa mi nikad nismo imali momka. Nikad javno. Koja je imala više momaka? Ajde. Evo, ekskluziva. Koju više muvaju? Nas ne muvaju. Ali pa, stvarno. Ali ja stvarno. Znam, ja mislim da se nas plaše. Ja stvarno. Nama nikad niko nije priš. Ali ajde, koju više muvaju ovako, na primjer u izlasku ili tako nešto? Dobra, ajde. Anđela. Molim? Tebe. Tebe. Pa s tobom ljudi više pričaju. Pa zato što ti deluješ da ja, uobraženo. Da ne mogu da, da pričaju sam. Koja ima bolji ukus za modu? Nađa. Definitivno, da. Sigurno. Anđela se nekada vuče kao... U sve duge kič. Boje. Imamo potpuno drugačije. Ne mešam se više, potpuno imamo drugačije stilove, tako da ona se oblači kako ona hoće i ja kako ja hoću. Pa ne, volim ja da čujem. I imamo i staru sestru Mariju, ona je naša stilista. Tako ona... Ona nas savjetuje i njen savjet prihvatamo zato što znamo da je naša to. Naša Maraja, da. Koja je više lagala tokom detinjstva? Lagala? Pa mi ne lažemo. A ne, pa stvarno... Ali koja je više lagala? Pa nikad nismo stvarno imali potrebu nešto da lažemo. Da. Zašto, ja, zašto ja, tako pričaš? Ja uvek kažem istinu, a Nađa uvek malo ne, onda, sakrije. Ja samo ne kažem neke stvari, a Anđela slaže. Ja slažem. Da. A sad smo rekli da ne lažemo. Koja je bolja youtuberka? Ovako ćemo. Ovdje isti. Zato što zajednički kanal, to su Anđela i Nađa i nema Anđela bez Nađa ni Nađa bez Nađa. Da. Mislim, mi se jesmo odvojile zato što više u jednom periodu nismo živele zajedno. Ali smo i dalje snimale za isti kanal. Da, i sad smo opet zajedno. Tako da, obe. Koji više prilaze na ulici? Pa Anđeli, zajedno. Pa... Tebi malo više. Ali da se, što... kad se slikaju, je to? Pa ja o tome svima. Pričam, da se slikaju. Mislim, priđu i tebi i meni, ali više tebi, zato što ti si tako, više se smeješ, više da. Si... Pa kažem, Nađa deluje uobraženo. Ali nisam. Svi mi kažu da imam tako neku facu, neki stav, da sam u fazonu kao da ne mogu da mi priđu, ali stvarno nije. Ja sam nasmijana uvek. Ali posle kad me upoznaju, svi mi kažu kao, pa mi smo mislili da ti nisi, kao ti si baš dobra. Te, vi ste normalne. Da, eto nam redovno priču. Ja, vi ste normalne. Koja više tračari? Aj, to znam. Ja sve znam. I šta treba, šta ne treba. A to je samo komentarisanje. Da, pa Anđela meni priča sve i svašta, o svemu i svačemu, a ja sam u fazonu, nemam pojma ko su ti ljudi o kojima ona meni priča. Ja sam toliko neupućena, a ona sve o svemu zna. Ja našla njoj pričam što sam ja čula ili videla, ona kaže, a ko je to? A fazon, svi znaju sve im nađe. Koja teže preboli raskid? Pa ne znam. Ovo sad stvarno ne znam šta da odgovorim na ovo. Pa ne znam, stvarno, mi kad nekog otpišemo, obe. Otpisali smo. Ne, u stvari ne, obe nikako. Nijedna. Nijedna. Ne bolujemo. Mi kad nekog precrtamo, to je kraj. Pa obe smo. Pa obe smo, onda. Svako ima svoju fazu. Da. Mora to da se malo prebolimo, da ćao. Hvala vam puno što ste nas gledali, nadamo se da ste uživali. Lajkujte obavezno ovaj video, komentarišite, prijavite se na kanal i vidimo se. Ćao! Ćao.